Otvaram 18. sednicu Odbora za zaštitu životne sredine i pozdravljam naše saradnike sa Zelene stolice i Centra modernih veština. Konstatujem da je prisutno 13 narodnih poslanika i imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste saziv u kojem sam predložila sledeći dnevni red. Prva tačka je predlog za organizovanje javnog slušanja o predlogu zakona o radijacionoj i nuklearnoj sigurnosti i bezbednosti koji je podnela narodni poslanik Maja Gojković. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Ako nema drugih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red i molim narodne poslanike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, dvoje nije glasalo, tako da zaključujem i konstatujem da je utvrđen dnevni red 18. sednice Odbora za zaštitu životne sredine i pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu predlažem da usvojimo i zapisnik 16. sednice odbora održane 1. novembra 2018. godine, pa stavljam na glasanje i zapisnik 16. sednice odbora i molim vas da se izjasnite. Da sačekamo, samo nije problem. Možemo sada. Zaključujem glasanje. 13 narodnih poslanika od 14 je glasalo za, jedan narodni poslanik nije glasao, pa konstatujem da je usvojen i zapisnik 16. sednice odbora. Sad otvaram i prvu tačku dnevnog reda, predlog za organizovanje javnog slušanja o predlogu zakona o radijacionoj i nuklearnoj sigurnosti i bezbednosti koji je podnela narodni poslanik Maja Gojković. S obzirom na to da je narodni poslanik Maja Gojković podnela ovaj predlog zakona koji uređuje jednu veoma važnu oblast i smatrali smo da je predlog ovog zakona trebalo postaviti stručnoj, odnosno predstaviti stručnoj javnosti pre nego što bude na dnevnom redu Narodne skupštine. Iz tog razloga i predlažem današnjem odboru i predlažem da odbor održi ovo javno slušanje i da u ovom predlogu zakona, dakle da razgovaramo 19. novembra 2018. godine sa početkom u 11 časova u Maloj sali u Domu Narodne skupštine. Takođe predlažem da na javno slušanje odbor pozove Odbor za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo i Odbor za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku, predstavnike Ministarstva zaštite životne sredine, Agencije za zaštitu od ionizujućih zračenja i nuklearnu sigurnost Srbije, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo rudarstva i energetike, Ministarstvo zdravlja, predstavnike javnih preduzeća Nuklearni objekti Srbije, Instituta za nuklearne nauke Vinča, Instituta za fiziku, Instituta za medicinu rada Srbije, dr. Dragomir Karajović, Udruženja radiologa Srbije, Udruženja za nuklearnu medicinu, Društva za zaštitu od zračenja, Udruženja medicinskih fizičara, Instituta za javno zdravlje Batut, Instituta za onkologiju Vojvodine, Direkcije za mere i dragocene metale, Udruženja radioloških tehničara Prirodno-matematičkog fakulteta, Departman za fiziku, Privredne komore Srbije, Uprave carina, Sektora za vanredne situacije MUPA, Vojno-medicinske akademije, kao i predstavnika zainteresovanih organizacija koje učestvuju u radu odbora preko mehanizma Zelene stolice. Otvaram i diskusiju na ovu temu, da li neko od članova odbora želi reći. Ja se izvinjamo, nezvanično, vi imate 19. energijski forum zakazan u Maloj sali. Pomerimo. Da, sala je dodeljena za ovu aktivnost odbora. Hvala vam svakako na informaciji. Pretpostavila sam da je Milica se pobrinula oko toga. Hvala. Dakle, otvaram diskusiju na ovu tačku dnevnog reda ako neko želi reći. Pošto se niko ne javlja, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje ovaj predlog za organizovanje javnog slušanja i molim narodne poslanike da se izjasne. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, samo jedan narodni poslanik nije glasao, tako da konstatujem da je odbor doneo odluku o organizovanju ovog javnog slušanja. Javno slušanje, dakle, održat će se uz podršku NDP-a koji će pokriti putne troškove, što je veoma važno za narodne poslanike koji putuju, za dolazak na sednicu, odnosno na javno slušanje, tako da nadam se da će i odziv narodnih poslanika biti dobar i to je upravo i nama u interesu da saslušamo predlog ovog zakona i da vidimo da li je potrebno da i mi se uključimo kroz amandmane. Tako da vas još jedno molim da uzmete učešće na ovom javnom slušanju u ponedeljak 19. novembra 2018. godine.
i zaključujem sednicu 18. odbora zaštite životne sredine. U 11 časova. U 11 časova u ponedeljak.